Tak čnou ponoć, kad kazaljke se spoje, od alkohola neće osjećati noge svoje. Voljena osoba od mene je daleko, i ja ću se napiti, neka me drži neko. Godina nova, svi se vesele, ja kupio soka, ali za tebe meni treba nešto jače. Godina nova, svi slave svoju sreću, a ja iz kuće izgleda nikuda neću. Tačno u ponoć družit će se svi skupa, a ja ću spavati i neće se buti do jutra.